Zlatko Jošić poznato je ime svima koji vole, prate ili stvaraju domaću rock muziku. Organizovao je do sada preko 5000 koncerata naših i stranih muzičara u Beogradu i drugim gradovima Srbije, ali retko staje pred kamere. To uglavnom prepušta drugima, dok on iza scene drže sve konce u rukama. Iz njegove bogate profesionalne biografije za početak izdvajamo da je dugo bio direktor čuvenog KST-a, a izvesno vreme vodio je i muzički program SKC. Kako voli da kaže, sve su to institucije koje imaju reči student ili studentski u nazivu, a već odavno nemaju nikakve veze sa studentima, osim što akademski građani izlaze i posećuju koncerte u KST-u i SKC-u. Međutim, nema značajnijeg domaćeg pa ni XU rock sastava koji nije nastupao u studentskom kulturnom centru, kaže Zlatko. U novije vreme on vodi mali klub SKC gde mladi muzičari imaju priliku da se afirmišu, a tu ispred zdanja nekadašnjeg oficirskog doma počinje i njegova priča o Beogradu. Svaka priča o rock'n'rollu uopšte u Beogradu mora da počne u ovoj simpatičnoj ustanovi koja se zove Studentski kulturni centar, koja verovatno kroz celu svoju istoriju i karijeru nije imala nikakve veze sa studentima, baš ni u kom obliku i varijanti, ali je tu ono što je bitno, tu su se dešavale najbitnije stvari koje su se dešavale u vezi rock'n'rolla. Moji koreni u stvari nisu vezani baš toliko za SKC, ali kažem opet, ovo je mesto gde su se dešavali bitni koncerti u ovom gradu, gde su kretali bendovi, tu su se radile probe dalekih tih simpatičnih 80-ih godina. Tako da, ono gde se sad zatvara taj krug je to što ja sad tu radim u tom malom donjem klubu SKC, radim koncerte i ponovo pokušavam da se bavim rock'n'rollom. Odnosno, ne pokušavam ponovo, ja ću se baviti celog života rock'n'rollom i to pogotovo tim nekim underground rock'n'rollom, znači ono nešto što je srž i ono odakle treba, ono što je baza za nadgradnju, kako ja volim da kažem. Jer ja sam uporno pokušavao godinama da objasnim nekim ljudima i u ovom gradu i u ovoj državi i to da sve je to lepo, ali da bi napravili oni taj koncert nekakvog Tom Jonesa u nekakvoj areni ili tako nešto, da bi sve to uopšte postalo, mora postati neka baza. To znači, to su oni slatki mali koncerti za 100-150 ljudi, gde neki klinci iz Karliću urlaju i deru se, nešto što je slušljivo ili neslušljivo za nekoga i eto, otprilike, to je to. Moje je more, moj je brod, moji su vjetrovi, kiše i oluje. Osamdesetih godina mnogi čuveni rock bendovi kao što su EKV, Oktobar 1864, Atomsko sklonište, Haustor ili recimo Party Breakersi nastupali su u SKC-u. Neki su tek počinjali, a neki već bili u usponu. Bilo je mnogo kvalitetne muzike i poezije, za koje danas možemo slobodno reći da su potvrđene i na ispitu vremena. Međutim, kada se govori o tom vremenu, često se preuveličava popularnost tih sastava i zanemaruju činjenice, kaže Zlatko. Darko Rundek i Haustor, koji danas pune arene, u to vreme nisu mogli da prodaju ni sve karte za koncert u SKC-u, seća se, a pamti i nastup Katarine Velike, kako se najpre zvao legendarni bend EKV, koji je propratila tek nekolicina preostalih od brojne publike pilota koji su pre toga nastupali. Bez potrebe se danas govori o nekakvim hordama obožavalaca domaćih i XU rock sastava koji su 80-ih nastupali u Beogradu, pošto im se kvalitet svakako ne može osporiti, kaže Zlatko. Meni neke bitne svirke, sad, to ćemo kad budemo na Tašmajdanu, ću reći za meni najbitnije svirke u životu. To su bili koncerti Atomsko sklonište na Tašmajdanu. Ma koliko to nekom danas zvučalo smešno i ono što kažu ne cool. Ali, nebitno, od ovih svirki u SKC-u ja sam imao sreću, čast i zadovoljstvo da prisustujem nekim kultnim svirkama. Kao što rekao, dovoljno sam mator tome. To su čuveni nastupi iz tog nekog dark perioda, početka 80-ih, tamo ne da se ne druga, treća, četvrta, peta, šesta, pa boga mi sve do 87-e, 88-e.
kada je Beograd onako prilično bio primljen na tu neku dark gotik kulturu. Sada imamo revival toga, ali u malo drugačijem obliku. Ovde su bili nastupi, dva čuvena nastupa. Jedan je bio grupa Luna, a drugi je bio grupa Mizar. O tome se i prepričavaju priče, ja opet sad ono kao krajnje iskreno i realno da kažem, to su bila dva poluprazna koncerta, nije to bilo ništa ono, neka drama da je tu bilo, da su tu bili neki milioni ljudi, ali su postoji kroz novinarske priče i sve ostalo, ti nastupi su ušli u legendu, ja sam lično tada dosta slušao taj zvuk i moram reći da, da su to bilo dva fenomenalna nastupa. I dobro, bilo je to što nekih par nastupa, par nekih stranih koncerata i to, ali uglavnom se kroz Studentski kulturni centar se ređala cela srpska rock ekipa. Ja sad opet tako kad nešto pričam nekim ljudima, pa onda kažem, pa zakačimo neki bend za koji ljudi pričaju kako je velik, kako je bitan. Pa onda moram da objasnim da to u to vreme baš možda i nije bilo toliko veliko. Jeste u pitanju veliki bend, jeste u pitanju bitna priča i sve to, ali recimo dva oproštajna koncerta grupe Oktobar 1864. koji je možda muzički jedan od najboljih bendova koja je beogradska scena ikad imala. Ovdje su održali dva oproštajna koncerta u maloj sali SKC iz glupog i banalnog razloga što nije bilo tada dovoljno ljudi da naprave koncert u velikoj sali SKC. To su, nažalost, činjenice bile. Vraćaju se nova djeca u prašini ludog svijeta i već plaću kako nema za njih nove dovoljno paketa. Uopšte nisu neke stvari bile onakve kako ljudi danas zamišljaju da su, ali je to bilo jako lepo vreme. Jako lepo vreme, jako srećno vreme, jer se, u to vreme se ljudi bavili muzikom zbog muzike, a ne zbog priče oko muzike. Danas postoji ozbiljan problem koji ja zovem kvazi šminkerski Beograd. Zašto kažem kvazi? Zato što je to priča radi priče, foliranje radi foliranja, šminkera radi šminkeraja, a bez nekog onako utemeljenog, jako dobrog i ozbiljnog stava. Ono što je tad bilo činjenica, to je da su se ljudi tada u tim srećnim, lepim, krajem 70-ih, početkom 80-ih godinama, bavili muzikom zbog muzike i imali su te ideje u svojim glavama koje nisu bile zbog foliranja ili zbog toga šta će neko reći. Danas je ozbiljan problem kada neki klinci, ovi današnji novi, naprave neke pesme i to, onda oni više gledaju šta će neko da im kaže o tome nego šta su u stvari napravili. Zaboravljenje miris dječa, zaboravljene su dobre knjige, a roditelji penjeli na djecu velike i teške brige. Jošić pamti i neka vremena kada su albumi popularnih bendova bili prava dragocenost do koje se ne dolazi tek tako. Mi smo tih godina ono kupovali ploče i to smo ono, sećam se, dole u podrumu ispod Albanije postala čuvena jedna prodavnica ploča. Svi smo zvali ispod Albanije. Ne sećam se ni kako se zove, nije ni bitno. Kada se očekivalo da izađe neki album, to su stavstvo, dođe ono, bilo je čak i upisivanje. Seća se kad se pojavio album Back in Black AC/DC 81. Kada se pojavio licencno ovde, mi smo se upisivali u listu čekanja, a onda svi ono, kao, zovemo telefonom, stiže utorak, ok, eto nas, utorak, naređamo se, pokupimo svoje primjerke i onda kući ono sedne se čips, Coca-Cola, pivo, šta god, pusti se ploče, onda sedneš ovako i slušaš ploču. Danas je drugačije vreme, ljudi muziku ne slušaju, to je malo problem ovo, MP3 generacije, celo, sve to je nešto ubrzano. Ja često pitam ljude kao, jesi preslušao ovaj album? Pa kao, čuo sam onu pesmu.
čekaj, si preslušao ceo album. Ne. Danas ljudi više nemaju vremena da slušaju ceo album. Uzmu disk, puste prvu pesmu ili skinu sa, što još katastrofalnije, skinu sa interneta MP3, prevrte, ni znaju šta su čuli, ni znaju koliko su slušali, ništa, nemaju pojma. U međuvremenu su 6 puta okrenuli mobilni telefon. Muzika je nešto drugo, muzika je umetnost. Pesma mora da se sluša. Ako ne preslušaš pesmu, nisi shvatio ništa. Isti je problem i sa problem koji ja kažem da imaju današnje ove mlađe generacije. Sve više ulazi ta tehnika u celu priču o muzici. Ja često uhvatim klince da ono napravili su pesme, ono naređali su gomilu rifova, onda je pevač dohvatio i preko toga naklepao neki tekst na engleskom, ni zna šta peva, ni zašto peva, ni o čemu peva. Ja ono uvatim, pa pošto eto imam sreću i zadovoljstvo da znam malo tog engleskog, onda malo pustim ovo, kažem, izvini brate, o čemu ti uopšte pevaš tu? Pa ne, znaš, to ti je situacija, to je frustracija današnjica, reko matori, a da ti napišeš neki tekst na srpskom koji će neko da razume, a ovaj tekst na engleskom koji ni ti ne razumeš, a pogotovo će Englezi ili Amerikanci da umru od smeha kad ga čuju, što se i dešava. Ne, kao ne razumeš ti to, to je naš stav. Rekao, okej, ne razumem i odem iz ulicu, ne želim uopšte se ubeđujem sa njima. Tih 80-ih godina, na primer, kada je bio taj boom neki, pisale su se pesme. Šta je problem današnjeg vremena? Evo ovako, jedan normalan prosječan dan tinejdžera izgleda ovako. Ide u školu, na fakultet, šta god, gde ide da ide. Tu potroši 5-6 sati dnevno. Preko toga, on potroši 4-5 sati dnevno na Facebookima i ostalim glupostima, ostalih 5 sati provede na mobilnom telefonu, pišući SMS-ove ili pričajući s ljudima i ostatak vremena spava. Kad uhvati spavanje između dve sesije na internetu. Sad ono, ja sad onako stanem pa se zapitam kako će taj čovek da napiše pesmu? Kako će čovek da napiše ljubavnu pesmu? Treba ga zatvoriti 6 meseci negde gde će mu se isključiti internet i ukinuti mobilni telefon da bi on mogao da napiše pesmu. A ovo, mislim, naši životi su se pretvorili u ubrzano jurenje za ničim. Blokovi 45. i 70. su krajem 70. i početkom 80. imali jako bitu, da ne kažem, ono, ključnu ulogu u formiranju beogradske rock scene. Ma koliko to neverovatno zvučalo, jer ljudi danas povezuju ove gomile betona sa hip-hopom, brate. Ali to tada nije bilo uopšte tako. Ova simpatična niska građevina, odnosno čitav niz tih građevina je postoji u svakom od ovih blokića. Mislim da smo imali 2 ili 3, gde su se svakog petka, subote dešavale svirke. To su svirilo po 3-4 ono benda i mi smo to ono obilazili. To je bilo ono, čujemo se u toku dana, gde, šta, kako, i onda nađemo se i prolazili smo. Odavde su kretali mnogi ključni bendovi srpske rock scene, recimo, šta da kažem, ja sam ovde, recimo, nekakve 82. godine, na primer, prve, druge, nebitno više. Počeo sam da brkam i decenija, kamoli godine. Gledao grupu Potop. Šta sa to Potop? Ako kažem da je to bio bend Saše Loknera, onda će to nešto da znači. Saša Lokner koji je posle počeo da svira sa Bajagom i instruktorima, jeli, i onda, i do danas je tamo jedan od najbitnijih klavijaturista naše scene bio, uz Lazara Ristovskog i tako dalje. Mnogi bendovi su kretali iz ovih
malih ovako. To je bilo potpuno sumanuto sve to. To su bili domovi kulture koji su bili u ono socijalističko vreme jako dobro zamišljeni. Znači, to je što je najcenije, to je u stvari jako dobro funkcionisalo. Ljudi kad se izruguju tom vremenu stare Jugoslavije i tom socijalizmu, mnoge stvari zaboravljaju po glavama i ono maše njihovu poentu. Tu su bili ti domovi kulture gde su bilo ono, to je bilo ono klasično, ono izgledalo je kao bilo koji bioskop. Znači, binica, sedišta, bioskopsko platno. Tu su se u toku dana radile probe kulturno-umetničkih društava. Između tih proba kulturno-umetničkih društava, koje su bila ono najbitnija stvar na svetu za predsjednike opština i ostalo, su jednostavno smo se uvaljivali mi, ono, sa pojačalima gitarama, pravili bendove i ono, popunjavali vreme. Svima bilo super, svima bilo okej, svima bilo cool. I onda to, pošto kulturno-umetničko društvo bloka 44/2, odigra nešto uveče, petkom i subotom, onda smo mi bacivali pojačala i pravili svirke po 3-4 benda za veče i kažem, odatle su mnoge stvari zaista kretale u beogradskom rock'n'rollu. I ono što je žalosno, to je što danas ne postoje ništa slično, ali to opet kažem, ti lepi domovi kulture su umeđu vremenu postali kafane, tržni centri i ostale gluposti, komercijalizacija, ono, jurnjava za parama i sve ostalo, ali ovi malo stariji će potpuno dobro se setiti, ono sad kad ja ovo pričam, setit će se kako je to izgledalo, će, vidiš, i svako je bio bar na nekoj svirci. Ja kažem, mi smo uobičavali da, ono, petkom i subotom, bukvalno naslepo, ono, zapucamo put bloka 45 i 70, znali smo da će biti barem jedna svirka negde. A dešavalo se da budu i po dve zaredu. Prvi put viđeno u vašem su gradu, pakleni vozači, čelični živaca. Premite karte, zauzmite mjesta, tu na galeriji pravog si da smrti. Klizalište na Tašu već odavno nema, a tribine ovog izuzetnog sportskog terena i koncertnog prostora deluju starije od antičkih ruševina, kažu mnogi u šali, u kojoj, nažalost, ima i puno zbilje. U novije vreme vodi se i kampanja za obnovu Tašmajdanskog klizališta, a Zlatko pamti neke čuvene koncerte koji su tu održani, od kojih je mnogi i sam organizovao. Na prvi koncert je uspeo da se prošvercuje, kako kaže, još kao 13-godišnjak. Stadion Tašmajdan. Najlepši koncert je prostor u Beogradu, jako. Sad ti ovo prošetaš, sad ti kao prošetaš kameru da ljudi vide kakva je to katastrofa, ali ja odgovorno tvrdim da je ovo najbolji koncertni prostor u Beogradu ikada i koji će Beograd ikada imati. Na stranu što sam emotivno vezan za ovo, to su one čuvene priče i čuvena pitanja. Kad sam se ono malo i bavio sa tim rock novinarstvom i to omiljeno pitanje je bilo kao, pa pitaš nekog muzičara, nekakvog Paula McCartneya, izvini, koja je prva ploča koju si kupio u životu? To je jedno od najboljih pitanja koje ikad postojalo u istoriji novinarstva, rock novinarstva. Isto tako je jedno od tih lepih pitanja, prvi koncert na kojem si bio. Ono, prvi ozbiljan koncert na kojem sam ja ikad bio je bio ovde nekakve 78. godine, ja mislim, Atomsko sklonište. Kada sam Baju dole na ulazu ubedio da imam 15 godina, imao sam 13,5 i otprilike. Ti koncerti dve godine ili tri godine zaredom, više se sad sam već malo i zaboravio, ti koncerti Atomskog skloništa su moji ono, su stvar koja je mene onako ozbiljno, mislim i pre toga sam već bio definitivno okrenut rock'n'rollu, ali posle toga više ništa nije bilo isto, odnosno sve je bilo mnogo drugačije u mom životu. A ovde sam radio i ja mnogo koncerata. Posljednji koncert koji sam radio ovde na Tašmajdanu je bio koncert grupe Cult. Prošle ili pretprošle godine, a pre toga sam radio recimo i Whitesnake. A ovde sam radio još i Manu Chao, Kraftwerk, gomilu toga.
simpatična pričica vezana za ovaj stadion, jedna od posljednjih zabavnih pričica za ovu ruševinu, koja po meni jedino ovako ima smisla. Ja da se pitam, ja bih zabranio ikome da ovo renovira i ostavio bih ga ovako. Eventualno samo malo se pokupi ovo kamenje i ništa drugo da se ne radi nikada dok ovaj stadion postoji. Vezano je za Davida Coverdale, pevača grupe Whitesnake i nekada pevača grupe Deep Purple, koga smo mi doveli onako, u principu, kad god radimo koncert ovde, mi pravimo nekakve budževine, tipa da ne dovodimo te glavne zvezde uopšte pred koncert, nego ih samo izvedemo već kad je tu mrak i kad je tu gomila ljudi. Ali on uspeo da provali i u tom mraku je provalio da je tu nešto mu baš nije bilo jasno, a mi smo im objašnjavali da je tamo ono zgrada RTS-a bila bombardovana, rušena. Nisam siguran da je ovo čudo ružnoće i katastrofe sa ovim zeleno-plavim staklima koje ono, svako ko ima ukusa bi bacio bombu sada, umjesto da ga napravi ovako grozno, odvratno i ružno. Mislim da se tu tad još nešto vidjelo da je tu bilo rušeno. Onda smo mi njemu objašnjavali, kao, znaš, tu je bilo bombardovano. Ono, majstor je video kroz, u onom mraku kako izgleda stadion, onda je napisao tamo u svom dnevniku koji je postao bilo na internetu, eto, svirali smo na ruševinama jednog stadiona u Beogradu i imali smo fenomenalan koncert. Sad ti čoveku da objasniš da je ovo u stvari stadion koji nije ruševina nekog stadiona, nego da je to jednostavno takvo. Isto tako ovde možda bude zabavna priča. Naime, kako ući dole? Tu postoji taj prolaz dole koji je onaj gde se mora čovjek sagnuti kad ulazi na stadion. Ja ne znam koji majstor je bio arhitekta, ali mislim da nije imao više od 1,60 m i da je tu lečio svoje komplekse sa tim prolazom, pošto je ulaz na sam stadion je ispod 2 metra visok, potpisujem, jer znam da mogu da udarim glavom, a ja baš nisam toliko visok. Znači, 1,80 m je maksimalno visok ulaz. A kasnije, u onim ludim godinama, svim tim, su tamo ljudi, mrtvi ladni, zazidali kolski ulaz u ovaj stadion. Zazidali su kolski ulaz u taj stadion i to se tamo vidio, one blokovi i to sve. I tamo je napravljen onaj klub, Cepelin, Taš klub, kako se to sve zvalo, u raznim oblicima i varijantama, to su neki mafijaši još 80-ih godina uradili. Zablokirali su ulaz i sada, kada se ovde radi koncert, kao nekuda treba uneti opremu. Ne postoji kolski ulaz u ovaj stadion. I onda mi doteramo opremu od ozgo sa one strane, pa napravimo neke rampe, pa spuštamo niz tribine. Spusti se cela oprema, cela bina i sve zajedno. To su potpuno ono, to su, kažem, to su potpuno sumanute priče kako mi ovde sve radimo i kako se snalazimo. I onda, recimo, nekom ozbiljnom stranom production menadžeru ili čoveku koji tako radi, kad kaže, e, mi donosimo opremu svoju sa sobom, donosimo bubnjeve, scenografije, ono, kažemo, matori, to ćemo morati nekako da uglavimo, pa kao, oni svi zamišljaju kako će oni lepo da parkiraju, kako je to u normalnom svetu, jeli, kamion ispred bine i da to urade. E sad, ti njima treba da obvestiš da najbliže mesto gde mogu da parkiraju kamion je 150 metara odavde. Pa onda polako, jedno po jedno na ruke i onda se čude kako ti naši momci to lepo, tako brzo, lepo iznesu i sve. Ima tu puno zabavnih priča. U svoje vreme naše gosta zvali su Zlatko KST, pošto je vodio i, kako kažu, bio guru ovog i danas kultnog mesta. Zabeležili smo njegovu priču o klubu studenata tehnike u bašti kluba, skrovitom kutku prelepog zdanja gde su smešteni elektrotehnički, građevinski i arhitektonski fakultet. Klub studenata tehnike ili ti popularni KST je najstarija diskoteka u ovoj prohlutoj zemlji. I onoj prohlutoj zemlji. Ovaj klub je nastao još daleke 54. godine, a ja sam imao zadovoljstvo da budem deo ovog kluba negde u drugoj polovini 80-ih i prvoj polovini 90-ih.
i moji početci su baš onako vezani za ovaj klub. I tu sam, ovde sam u stvari uradio svoj prvi koncert koji sam ja radio da sam ga organizovao. A pre toga sam ja radio ono istorijat rada koncerata je onako, prošao sam ono što se kaže sve ovaj od sviranja preko motanja kablova pa do takozvanog ovaj kako mi to kažemo sad blokada mozga. Pa preko toga da sam bio tonac, a to tonac znači da sam preneo nekoliko tona zvučnika. Ovaj preko grbače i to je dobro zato što da bih kasnije postao ono gde sam u stvari bio najjači, gde sam ja onako ta neka vrsta da kažemo najboljeg production menadžera. Ja volim da kažem da sam jedini pravi production menadžer u ovoj zemlji za koncerte, ali nek se ostale kolege ljute, nema veze, ali ovaj, mora se znati svaki segment ovog posla i to uopšte nije tako naivna priča. Mnogi ljudi se hvataju toga, pa onda se posle hvataju za glavu. Bašta KST-a je i sam KST su jedno od najbitnijih mesta za srpski rock'n'roll ikada. Sad tu postoje ono dve struje, to i te dve priče. Imamo ono kao ljude koji su zili ono akademičare i KST-ovce, jeli? Ja moram vam da kažem da sam ja bio od uvek KST-ovac, iako je većina muzičara, budimo realni, većina muzičara i članova bendova i ostalo, sve, ti su ljudi većinom izlazili na akademiju. Ja sam bio jedan od retkih KST-ovaca u toj ekipi i to kažem, ja sam na akademiju odlazio samo kad me oni odvuku, ajde, dođi, onda odem jednom u tri meseca, ispozdravljam se i onda pobegnem odande. Jer nekako mom mentalitetu je uvijek više odgovarao ovaj prostor zato što je bio opušteniji. I'm just another heart in need of rescue. Devedesetih je u KST-u dominirao takozvani alternativni rok, kaže Zlatko, što je zapravo deo jedne šire slike tadašnje muzičke scene u Beogradu, ali i društva uopšte. Dok se s jedne strane pojavio i doživeo neverovatnu ekspanziju turbo folk, dotle se s druge strane pop rock scena svela na hermetični, žestoki zvuk i poetiku alternativnih pravaca. Ključni deo priče, te kažem, za srpski rock and roll, pričamo o 90-im godinama, sada smo već odskočili ono dosta dalje, jer negde tamo 91. godine, kada je sve otišlo definitivno do vraga i do đavola, od 91. druge godine i kada su krenule te migracije raznih ljudi sa raznih terena u Beograd koji se ono nisu dali prilagoditi ovde, nego su pokušavali da od Beograda naprave svoja sela. Onda je nastao taj neki, to je čisto sociološki fenomen, kažem. Čisto sociološki fenomen jer ljudi su, Beograđani su počeli da reaguju na taj način što su se odmicali prilično daleko i bežali su od tih ljudi, na taj način što su odlazili u drugi ekstrem. Tako da smo mi 92. godine, 93. u doba eksplozije te pin kulture, to jest nekulture, imali smo dva prilično onako razmaknuta tabora. S jedne strane smo imali one katastrofične narodnjake sa svom onom seljačijom i svem onom glupošću koje, ono, ja volim stvari da nazivam ono pravim imenima. Znači, to je bio debilizam najgore moguće vrste, s jedne strane. A s druge strane, opet, smo imali to da je rock'n'roll, da su ljudi koji su slušali rock'n'roll i ostale stvari, su odlazili potpuno u drugi ekstrem. Znači, to je bilo, te 92. godine nije postao mainstream, znači nije postala neka glavna struja u muzici, neka, no, da što bi ljudi volili da kažu, normalna muzika. Uvek volim da se setim, recimo, 93. 4. godine i koncerta grupe Familije ovde, koja je bila jedini u to vreme pokušaj nečega što se zvalo lepa, zdrava pop muzika. Sad, pošto znam drugare iz grupe Familija, oni su bili daleko od one pink nekulture, znači svetlosnu godinu daleko, ali opet, sa druge strane, ova ekipa ovde, koja se, kažem,
koja je reagovala, koja se jednostavno branila od te nekulture povlačenjem u drugi ekstrem, ih jednostavno nije uspela prihvatiti. Jer je to bilo sve za njih prilično drugačije. I uopšte za te 90. godine je prilično vezano ta priča da jednostavno se desilo da u jednom trenutku te 92. i 93. godine da se kao neka vrsta mainstreama u ovoj zemlji pojavljuju grupe tipa Deca loših muzičara i Direktori. U svo dužno poštovanje mojim drugarima iz oba benda, oni nisu bili mainstream bendovi. To su bili rock bendovi, punk bendovi sa vrlo jasnom strukturom i vrlo jasnom pričom. Ali su jednostavno oni bili, ono što je najslušljivije, jednostavno nismo imali pop bendove. Pred nama je grad letar leđa, najsvetliji dan više razpeva, ulazimo još jedan. Jedan od velikih projekata koje je vodio Zlatko Jošić svakako je i čuvena turneja Rock'n'Roll za izbore 2000. godine. Tada je u saradnji sa Pokretom Otpor za mesec dana održano 24 koncerta po gradovima Srbije sa ciljem da se mladi animiraju i izađu na predsjedničke izbore u što većem broju. Pod sloganom Izađi na crtu, na tim koncertima nastupali su Darkwood Dub, Sunshine, Ivana i Negative, Iceburn, Kanda, Kođa i Nebojša, Orthodox Kells, Delarno Band, Party Breakersi i drugi poznati bendovi. Ishod tih izbora i izbivanja koja su usledila početkom oktobra 2000. svi dobro pamtimo, a Zlatko nas je podsjetio te neverovatne turneje i otkrio nam ponešto od onoga što se dešavalo iza kulisa. 2000. godina s obaljivanje Slobodana Miloševića i ta priča o otporu i turneji Rock'n'Roll za izbore koja se zvala Vreme je. Pre toga je bilo ona jedan deo koji se zvao Nije ljudski ćutati, da bi se napravila mala distanca od one emisije Nije srpski ćutati i to. Taj projekat smo uspeli napravili, dragi kolega Dragan Ambrozić i ja. Mi smo napravili taj projekat, pošto je to se u svetu zvalo Rock for Vote kampanja. Naime, šta je bila poenta cele priče? Kako je Slobodan Milošević pao? Slobodan Milošević nije pao zato što je izgubio birače, nego zato što su oni ljudi koji su bili protiv njega konačno izašli na izbore. Nije tajna, to je sve bilo plaćeno iz inostranstva, mislim, da se ne lažemo, da ne pravimo nikakve fame, ni o čemu. Ali je bilo jako dobro, pošto ja sam učestvovao u pisanju tog projekta, odnosno napisao sam ključni njegov deo, nebitno. Jednostavno, cela priča je bila zamišljena vrlo jednostavno, vrlo direktno. Priča glasi ovako. Ljudi, izađite i glasajte. Nije bitno za koga ćete glasati, samo izađite i glasajte. Naravno, da svako ko je normalan i ko ume da sabere 2 i 2, zna da 99% mladih ljudi je tada glasalo protiv Slobodana Miloševića. Možda nije 99, možda je 95, ja se izvinjam što vređam nečije političko ubeđenje, ali pošli smo, išli smo od grada do grada, nosili smo svaki šraf bine sa sobom, nosili smo ozvučenje sa sobom, sve, jer znali smo šta radimo, kako ide i zašto ide. Policija i DB su bili malo zatečeni. Sad, da li su bili malo zatečeni ili smo mi tu uspjeli iznutra da izrovarimo dovoljno dobro? Ali naši koncerti nisu bili zabranjivani, a mi smo opet s druge strane bili dovoljno pametni i kvarni, da nismo nigde dozvoljavali, ja sam imao najveće drame sa lokalnim aktivistima otpora kojima sam morao da objašnjavam i crtam kad dođem u bilo koji grad, to je bilo ono, sednem s njima i kažem, ljudi, zaboravite na bilo kakve akcije, bilo kakvo urlanje, dranje, ubijanje i bilo šta. Pravimo koncert na kojem neće biti rečena ni jedna jedina reč politike. Jedina poruka je izađite na izbore. I znači, ne ono izađite na izbore da bi skinemo Slobodana Miloševića, ne. Samo izađite na izbore, tačka. Onaj nastavak dalje, nastavak rečenice bi bio apsolutno kontraproduktivan. I mi smo to uspeli. Prošli smo sa 10-15 bendova, smo mi prošli Srbiju uzduž i popreko, 52 koncerta smo napravili u 3 turnusa. Pokazalo se da je to uspelo jako dobro i ono što je jako zanimljivo, ta Rock for Vote kampanja je proglašena za najbolju Rock for Vote kampanju ikada u svetu.
zvanično od strane Cije, Udbe ili već čega li, jeli, neki ljudi koji su to analizirali i sve to su zaključili, to najbolja takva kampanja koja je ikad napravljena u svetu, opet kažem, radili smo mi to dosta ambiciozno, onako prilično ozbiljno i ludački, uspeli smo da izvedemo mlade ljude na izbore, što je ono bio u tom trenutku pravi potez. Kažem, verovatno je sad vreme za opet neku novu rock format kampanju, ali ja se neću time više baviti nikada. Čitav kosmos staje u kraju prostor između nas. Ono što pokušavam ljudima da kažem iz ovog posla svima, borio sam se i po radijima i televizijama, tražio ljudima, dajte pravite emisije o rock muzici. Nema. Niko ne želi da se bavi time, to sad nije u modi. U modi su bile političke emisije posljednje 2-3 godine, znači hiljade raznih tupavih talk showa sa političarima koji ono pričaju jednu istu priču, a pritom su glupi ko noć. Jednostavno, to je ono što narod guta. Sad je verovatno moderniji ovaj veliki brat farme i ostale gluposti. Jednog dana će se oni svi setiti da postoji taj rock and roll i da postoji nešto što se u svetu zove entertainment, odnosno zabava. Muzički biznis je jedan od 5 najvećih biznisa u svetu. U Srbiji naravno nije. Odnosno, kad ovo pričamo, pričamo o nekoj vrsti pop muzike, popularne muzike, koje se znači sve što je pop, rock, muzika i sve ostalo. Kod nas je to sve malo iskrivljeno jer mi imamo i taj naš folk i te devijacije folka koje su onako prilično zaguljene. Neki put uspem da izaberem pravu reč. Kako neki ljudi znali da su ipak tako mali, mali, mali. Mali! Ne može nam niko ništa, lažu da nam nešto fali, baš su mali. S obzirom da je već godinama rock muzika u Beogradu i Srbiji nekako po strani, bez odgovarajuće medijske podrške, iako ima dosta kvalitetnih muzičara i bendova, razgovarali smo sa Zlatkom o tome kako vidi svoju ulogu i misiju na tom polju danas, jer je uprkos svemu ostao veran rock'n'rollu. Ja sam vodio kao production manager Mainstage Exita od 2003. do 2007. ili 2006. godine. Ne želim više, ni sećam ni koje godine. Kada sam dao otkaz pokupi se, rekao, klinci, bešte, ja više ne želim s vama da imam posla. Pošto je tu za mene bio jedan ogroman nivo amaterizma s kojim sam se ja borio godinama, i mada to nekom sad zvuči smešno, da se festival koji je jedan od najvećih, kažu neki možda i najveći u Evropi, ali ja znam jako dobro šta je to iznutra. Zato sam i dao otkaz. Tamo sa jedno od najboljih tezgi u Srbiji, ono finansijski i sve. Onda sam sedao jednu godinu dana i nisam ništa radio. Imao sam ja tu i negde u tom nekom periodu, pošto sam se ja posle te neke turneje Rock'n'Roll za izbore bio malo onako povukao iz ove domaće priče. Znači, radio sam te velike strane koncerte. Negde do 2002. 2003. godine u tom periodu skoro svi strani koncerti koji su rađeni u ovoj zemlji su bili delo mene i mog kolege Dragana Mrzića koji smo tada radili zajedno na ovaj ili onaj način, skoro svi. Ja mislim da je prvi koncert u kojem mi nismo bili umešani je malo valjda bio koncert Pink na sajmu ili tako nešto. Ja sam već tih godina odmah tu negde počeo da pričam ljudima da pravimo svi jednu mnogo veliku i mnogo ozbiljnu grešku, a to je da zanemarujemo domaću, to je srpsku rock scenu. I posljedice toga se osjećaju sada. Posljedice toga se osjećaju sada kada se svi hvataju za glavu i pitaju se zašto na koncerte dolazi duplo manje ljudi, zašto ne prodaju očekivanih zilijardu karata na nekim koncertima. Ja sam još onda pokušavao da pričam i ljudima sa tada Exita i ljudima sa RTV B92 i još nekim ljudima. Pokušavao sam objasniti da ne smeju tako da se ponašaju prema bazičnoj rock sceni. Naravno, to je bilo ko da pričam gluvima. Tako da sam ja krenuo pre neke 2-3 godine kada sam se sklonio iz svega toga i posle par meseci onako sedenja i razmišljanja, sam krenuo da se bavim tim, tako da kažem, nekim krstaškim poduhvatom, a to je da kad već neće niko, ajde ja ću sam.
Ja sam bio formirao taj Living Room SKC i sada držim taj donji klub studentskog kulturnog centra gde imamo po 5, 6 i 7 svirki nedeljno. Da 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 da